오! 자! tava que risigo ali. Me que você brado? Vê. Narode, sad idemo u sobu koja je nekad bila moja. Zdravo svima, ja sam Milica i dobrodošli u moj novi video. Ovaj video, znači ja sam jako uzbuđena zbog ovog videa. To je zato što se danas vraćam kući posle 3 nedelje. Ja sam 3 nedelje u Beogradu i nisam uopšte bila kući. I Bogdan i Helena me stalno pitaju kad ćeš kući, kad ćeš kući, ovo ono. Ja njima namerno neću da kažem kad bih iznenadila. Tako da sam odlučila da danas snimam njihovu reakciju, pošto pojma nemaju da dolazim. Samo sam rekla mami i tati, ali rekla sam im kao nemojte da im pričate, kao hoćete snimiti njihovu reakciju, da im kako će da reaguju, kao me vide samo kao. Tako da, mislim da će biti jako zanimljivo, samo se nadam da neće provaliti, ono, tipa da nisu čuli ili tako nešto. Svakako, jedva čekam da ih vidim, jer nisam ih dugo videla i tamo će malo da ih vidite, niste ih ni vi dugo videli, koliko ih ja nisam videla. Ako se niste subscribe-ovali, subscribe-ujte se, zapratite me na Instagramu i na TikToku. I eto, to vam je to, idem sada se pakujem, pa krećem. Evo, ja se spakovala, ovdje su mi stvari, ovdje mi je laptop i neke knjige i tako, eto, ja polako, ali sigurno krećem. Ja sam sad ispred kuće, sad ću zovem mamu da mi otvori vrata i idemo, jako sam nervozna, inače, baš me hvata neka trema, ne znam zašto. Moto. Ćao! Gde si bre? Čekaj, mutan si! Hello! Stanite, stanite, stanite! Gde si bre, Mico? Evo ga, izigoće! Stanite! Što ni? Polako! Mazi, niš kako sam brado! Gde? Mazi, gajde! Srećan! Čekaj, iz Helena pusti me! Helena sad neće da me pusti! Joj, došla mi je sestra. Jeba ti, rekli si kao da neće... Pa slagala sam vas malo. I on je sa srećem. Kako si se ti isparila? Evo me, tu sam. Dođi mamina drugarica. A ja sam mamina drugarica. Čekaj, narode, sad idemo u sobu koja je nekad bila moja. Više nije, sad je od gospođice Helene. Wow, wow, gdje si ti? Ćao, gdje si ti? On sad želim pažnje. Dođi. Gdje si? Gdje si? Ja sam ti falila, ja sam ti falila, Beki. Helena, presi nam svoju sobu. Stanite. Opa. Dobro, polako. Sad, izvini, nikad neće da me pusti. Na miru, pusti me na miru. Rekla sam ti. Sreća nikad veća. Ok, ajde. Poklonite si, krenite. Tepih, kao što možete da primetite. Baš je lep, baš mi se sviđa. Onda imamo rasuti 100. Uvidim! Ja sam pravila raspored časova. Top! I to su ovako boje koje najviše volim, koje mrzim i sve. Koje mrzim? Onda sam... Krevet! Ovdje sam... I ovdje police. Su neke tvoje stvari. Neke moje stvari, ja? Da. Dalje ih čuvaš? Da. I knjige, jao! Vrh. Mirice, budim nada. O, divan si, hvala. Kako su me odmah lijepo ugostili, gledajte ovo. Ja neće sam kako luta. Pazi, proskućeš. Neće se... Šta je to, Helena? Čaj. Meni sad sve ovdje novo nekako deluje. Evo smo mi. Aj! Sad će vidiš kako deluje. Sad će da čujemo. Idemo. Sad će. Gledaj ovo. Slušaj zapravo ovo. Idemo. Gledamo. Eksplozija. Pre se čuvam mnogo bolje. Sad si nešto tu trebam da... Svakako super. Bogdan, hoćeš ti sad room tour neki nešto? Da. E, ovo je bila moja soba, pa sa Helenom se delio soba. E, sad je zvanče samo tvoja, ili tako? Upravo tako. Na kraju. Sad ja nemam soba. Moja braćina soba. Idemo, room tour. Evo, kao što vidite. Imam tepih. Imamo kao imamo tepih. Nove sluške! To sam pozajmila od Branka. Branko je naš brat. Vrh. Sestrica. A evo, ovo je moj radni sto. Na radnom stolu imamo neko piće. Čisos. Razumem, ovo sam popio jer nema Milice. A da, pa da. Ovdje je moj krevet. Ovdje je zastava Srbije. Pravi Srbenda. Nema šta.
Dobro ti je soba, sviđa mi se. A moje. Ekstra. I ajde sad da se slegnu utisci, stanite. Helena? Helena, dođi vamo. Kako vam se čini kad sam se sad vratila, jel vam je čudno? Da, nekako ono nestalo. Jel ste zaboravili da imate sestru? Pa... Ne. Da. Pa, da, dobro. Sljedeće pitanje. Kako mi je u vašim sobama, sad kad imate samo... Mojim sobama je dobro, nego problem je samo jer ja moram da stanem rano da šetam kjera, a kako bi šetao kjera moram da nađem čarape, a za čarape mi treba milijardu godine. Ja više ne moram šetam. Psa. Znate kako se ono zbudio ljudi, ona može se smiri, mama ga tamo smiruje, bukvalno odavde, ne može se, bukvalno se smiri, on je baš poludo, ja nisam očekivala ovakvu reakciju, on se najviše uzbudio. A si snimila njegovu reakciju? Ja sam, mislim, ona na početku, on je krenuo da laje i bio pozvan kao i kao, tako da. Ja ću im kao, kolegenis kao, sad imam otvorena vrata i to je to kao ono, pasit ću da igram igrice, a oni tamo u sobi zatureni i tako. I sami... Inače, mama je rekla da dolazi koleginica, ali ja sam izgledala ta koleginica, tako da ništa od koleginice. Dok sam vam ja. Ja sam bila u fazonu, to sad će dođe neka koleginica, na sve će da donese nešto da jedu. Neka čokolada, nešto. A ovo je bolje. Evo ga, izi, stanite. Pa gdje si? Pa nije on došao, ja sam došla. Izi. Ćao. Neće. Sreća nikad veća. Ej! Gdje si? Kiru, mali kiru, mali, mali kiru. Ja sam jako srećna. Kao i kiru. I ja. I evo ljudi, zvanično sad odmorila se ovako fino i mogu da vam kažem ono official utiske i to ja sam... Ja sam bila u šoku kad sam došla kuće jer bilo sam u zonu, ovo nije moja kuća, stanite, nisam u fokusu, sad sam u fokusu. Bilo sam u zonu, ovo je moja kuća, šta, ne kontam. Tako da, baš sam bila u šoku, Bogdan i Helena su se toliko iznenadili, bili su u šoku, mislim videli ste. Helena je htjela da me pusti prvih 5 minuta, samo me grlila, to nisam snimala jer bukvalno me samo grlila, ja nisam mogla, ja sam nosila ono tipa torbe na sebi, ona me grli, pritom ovaj... Ludak ovde, evo ga, izi, on će vidjeti nekoga da se grli, on odmah skače, laje, on je ljubomoran, hoće on da se grli, tako da imali smo malo i probleme, mislim i probleme, čovjek hoće pažnju i to ti je, pošto dugo me nije vidio, ja sam stalno s njim ljudi blejala dok sam bila ovde, pošto nisam išla u školu i bila sam cijel dan kući i on grdan sad u šoku kad me vidio, tako da to je to, nadam se da vam se svide ovaj mali vlog, ovo iznenađenje koje sam priredila Bogdanu i Heleni, ako jeste obavezno lajkujte, subscribeujte se i mi se imamo sljedećeg puta, ćao!